Olja, dobar dan. Najlepše vam hvala što ste pristali da uradimo jedan razgovor za emisiju Agape. I vidite, potpuno sam zatečen i zbunjen, jer pre nego što su se uključile kamere, ja sam saznao zapravo neke stvari i to da će 11. maja biti 70. Đoletov rođendan, a 7. maja, kada planiramo da emitujemo ovaj razgovor, se rodio vaš sin Aleksa, koji opet ima jednu fantastičnu priču gde su se snovi umešali i praktično nagovestili tako jedan čudesan događaj. I moram da vam kažem da ja svaki put kad sam u Novom Sadu moram da prođem ulicom Jovana Cvijića, da tu zastanem ispred ovih vrata i bukvalno imam osjećaj da sam na hodočašću, jer se klanjam jednom velikom čoveku koji je mnogo uticao na moje vaspitanje, na sazrevanje mojih emocija. Tešio je sve moje ljubavne promašaje, ali sa druge strane, kroz njegovu poeziju, kroz njegove intervjue, javne istupe, učio me je i da moram biti hrabar u životu, da sledim sopstvenu istinu, da budem politički hrabar i da budem dostojanstven. Tako da želim da vam se zahvalim što ste prihvatili moju ideju da otvorite vrata ove čudesne kuće koja je na neki način bila kuhinja svih tih snova koje su postale kasnije realnost i što ćete nam dozvoliti da ono čemu smo se divili u poeziji, da nam zapravo kažete kako je to i na koji način zapravo stvarano? Pa, šta da kažem na ovakav uvod, osim da je to sada dodatno jedan veliki zadatak za mene i velika odgovornost, nije lako, ali eto moram da napomenem, nije ni za svakog. Dobrodošli u najopevaniju ulicu, povedeni i dovedeni tragom te senzibilne geografije na koju sigurno sam nije računao ni Jovan Cvijić. Pa ovako nalazimo se geografski između dve kuće zapravo. Kuća u koju je podigao, koju je nazidao Đoletov pradeda Jova Balašević, ona se nalazi preko puta. I kako to obično biva, jedna kuća nam je oslonac i u njoj odrastamo, a u drugu kuću smo zagledani i onda ona kasnije postaje oslonac. Naime, generacije sledeće koje su odrastale su u kuće Steve Erdeljana. Nažalost, Đoletova prabaka je vrlo rano ostala udovica kada je njen sinčić Đoka imao svega 2 godine. I nekako nedeljom je običaj ovde na Salajici da se tako pronose kolačići i donose na prozore i onako doturaju kao na šalter. I ona je imala običaj da pređe ovde kod Steve Erdeljana jer je i on bio udovac. Donoseći mu tako neke delicije i nešto što je ona pripremala, ali svaki put bi prešla sa svojim sinčićem kod njega. Nekako su dvorišta iza ovih kuća veća nego sa preke strane i u jednom momentu, jedne nedelje, Steva se ohrabrio i obratio Sofiju. U ono vreme su se džentlmeni obraćali devojkama i ženama, uglavnom sa vi. I bez obzira na njene mlađane godine, on je se obratio sa vi i rekao je: Sofija, da li biste vi možda želeli sa svojim sinčićem da pređete ovde kod mene? Pa evo vidite, tu nekako on više voli, nekako je i veće dvorište. I naravno da je ona prešla kod Steve Erdeljana. Živeli su predivnu zajednicu, reći ću, jer u ono vreme, obzirom da je ona bila udovica i on udovac, nekako su crkveni kanoni bili takvi, nisu mogli da se venčaju. Ali su živeli divnu zajednicu preko 4 decenije i naravno nisu imali dece, tako da je njen sinčić, Đoka, odrastao u ovoj kući, oženio se baka Milankom, prelepo Milankom koji je doveo iz Srbobrana i tako su generacije i generacije nastavile ovde da stasavaju, tako da vi danas upoznajete 4. generaciju, a ako moja lepa snaja Nikolina navrati iz šetnje sa
verom, možda ćete imati priliku da upoznate i petu generaciju koja je stasala u ovoj kući. Dobrodošli ste. Hvala vam. Hvala vam. Olivera, moram da podelim još jednu zbunjenost, jer u par razgovora sa vama zapravo shvatio sam koliko je Đole imao otvorena čula za sve što se dešava oko njega i da je to bila jedna velika inspiracija onda i za njegovo stvaralaštvo. Jer nekako bio sam ubeđen da je on toliko maštovit i bogate imaginacije da je te pesme zaista onako izmišljao i stvarao neke nove svetove, nove realnosti. Ali konkretno, evo kad smo ovde u dvorištu i kad je ova čudesna lipa iza nas, kako je to izgledalo kad se jednom sadila lipa? Pa, moram da napomenem dvorište u koje smo Đole i ja došli. On je ovde odrastao i onda u jednom momentu sa svojim roditeljima i sa svojom sestrom prešli su na onaj standard, ako se sećate, kada se živjelo u zgradama, po stanovima, sa centralnim grejanjem, sa radijatorima. Ovde su se i dan danas lože tri kaljeve peći u ovoj kući. I u jednom momentu, kada smo se mi upoznali i eto tako poželjeli da malo više, malo duže vremena provodimo zajedno, on je predložio da dođemo u njegovu kuću, odnosno u kuću njegovog dede, odnosno oca, u kojoj je tada već živjela samo baka, baka Milanka. I meni se to jako dopalo, najpre zbog dvorišta. Mada, reći ću, ovo dvorište nije tako izgledalo. Ono je više onako bilo radno, to je bila neka krečana, pa ograda nije postojala, nego su bila neka raskovana metalna burad za koju, ne daj Bože, samo da im se ne možeš da im se približiš ako ne nosiš tetanus sa sobom. I onda, kada smo došli, oboje smo poželeli da zapravo ovde najviše provodimo vremena, da ovde zapravo branimo našu dokolicu sa prijateljima i u druženju. Prvo smo osvojili jedan deo dvorišta i tu smo se boćali. Đole je nabavio balote ili boće, kako se to zove. Tu bi bio kotlić i tako. Naravno, pristizale su i devojčice, deca. I bio je čuveni teniski teren gde je Monika sa Ata kasnije. I prvo smo morali da obezbedimo ogradu. I naravno, kako je Đole u to vreme samo radio, kad god bi se vratio sa nekog koncerta, onda bi rekao, znaš, idem sada, ne znam, Niš. I vidjet ću kakav će biti koncert, koliko će biti posećen, kaže, možda nam ostane malo i za koji metar ograde. I onda u jednom momentu, kako je ograda godinama, ne odmah, ne u jednoj sezoni, jedno leto, se produžavala, odnosno rasla, Đole je tu ogradu nazivao ograda bratstva i jedinstva. Naravno, u ovom dvorištu su dolazile i tako izuzetna deca, tako moram da naglasim, i kasnije izuzetne ličnosti, kao što je Monika Seleš. Osvojili smo dalje, teritorijalno smo se širili i tu krečanu koja je tu bila, pa tu je trebalo jedno tri kamiona samo da se ona obnovi i da se zatrpa. I onda smo rekli, ma znaš šta, najbolje sada za početak, i devojčice su prohodale, da možda će tu naučiti najsigurnije, da tu nauče da voze bicikl, mi ćemo samo izbetonirati jednu ploču. I naravno, kada smo izbetonirali tu ploču, pa učinilo nam se da bi ona zapravo i mogla da bude otprilike u srazmeri da postavimo mi tenisku mrežu. I tako smo Đole i ja tu počeli polako da prebacujemo loptu, nadajući se da će i devojčice. I jednoga dana obratio nam se tata Monike Seleš, koji je rekao da Monika, koja je tada imala 8 godina, 9, da se priprema za Orange Bowl, to je najveći pionirski turnir, jel tako, na svetu, i da se on igra na tvrdoj podlozi. Kako u Novom Sadu nije bilo tvrde podloge, eto, mi smo izašli u susret i puno nam je to značilo što smo na neki način minimalno, ali doprineli između ostalog i stasavanju njenoj briljantnoj karijeri i njene ličnosti. Jeste. Ali evo da se vratimo na ovu lipu. Lipa je opevana sve o njoj. I ono što je metafora, ono što je poenta, ali nažalost, nisam računala da će se to još dogoditi, pa da će i onaj stih dim se pružao do neba na kome su stari nestoru, ko sam čeda, još jedan. Jesu oni stvarno postojali, stari nestoru? Stari nestoru,
Petka Seka i Čika Žarko, Odžačar, često pominja na Đoletovim koncertima, u Đoletovim pesmama i sada i u knjizi Kalendar mog detinjstva. Oni su živeli ovde i prvi ti neki zvuci iz dvorišta ili tako dozivanje zapravo koje je ličilo na ljubav zrelih ljudi, zrelih partnera, smo Đole i ja mogli da čujemo iz ovog dvorišta kada bi Čika Žarko nešto u dnu bašte radio i onda u jednom momentu vikao grlice, grlice moja, jel gotov ručak? A ona bi mu odgovarala, jeste Žarice, jeste dođi. Naravno, vrlo često bi Petka Seka pravila njene čuvene kiflice sa pekmezom i samo bi Čika Žarko dok igramo tenis u jednom momentu se ovako pojavio tanjirić preko ograde. U stvari, prvo bi osetili vanil, onaj šećer, vanil, miris, ukus, onako i kao, jel osetiš isto što ja? Aha, sad će Žarko. I naravno, Čika Žarko bi nam doneo te čuvene kiflice. Jeste tu usvojili recept kojim ste nas sada poslužili tako sa fantastičnim kiflicama? Tako je, kod Tetko Seke ona je tako bila vrlo raspoložena za snaje. Jer nekako ovaj kvart bi ostao malo onako zatvoreniji prema snajama i sećam se da je Đole uvek pričao, između ostalog i onaj stih tragom mali stopa, zapravo dolazi iz momenta koji se on kao dečačić seća da mu je mama pričala jedno popodne kada ju je Čika Jova, njen tadašnji momak, doveo u porodičnu kuću. Njegov otac, Čika Đoka, vratio se iz vinograda i možda više onako pod onim teretom, braneći ono čokoće od ptice i od svega, umoran, prišao je pragu i rekao sam mu, Milanka, kako je dete doveo? Kako je ovo dete doveo? Ćuti, kaže Đoko, nije dete. To je njegova devojka, Vera. Pa kaže, pa kako nosi ovako malu cipelu? Kaže. Broj 30 i ko zna. Broj 30 i ko zna, da. Tako. Divno. A koliko je stara Lipa? Lipa ima prilično godina, kao što vidite. Stara je toliko da pamti generacije i generacije. Pa ja mislim 48, 49 godina da je stara, ali tako postojana i tako gorda ovde i zato nismo ni narušili okoliš oko nje, da bi ona sa to svojom raskošnom krošnjom od koje nas brani od ove najezde buldožera i ovih novih gradnji. Tako pitaju nas nekada ovaj prijatelji, pa kaže, jao, kako će to sad? Da. Pa evo sad, evo odavlje, kaže, što, kako ćemo mi, kako će oni? Oni iz svojih stanova trebaju da gledaju na neko dvorište i na neku bezbrižnost na svom komadu zemlje. Da. Ko nije drvo razumeo prvo, tako je. Pa tek onda sadio, da nije ništa uradio i shvatit će kad tad da ne zna šta je hlad. Da. Olivera, kada smo bili u kući, na simsu jednog prozora stajalo je nekoliko oraha. Da. I vi ste rekli, pa to je sa onog oraha koji je zasađen kad je Đorđe rođen. Znači, taj orah danas ima 70 godina. Tako je. I još uvek je živ. Gde se on nalazi? Jeste, on se nalazi na Tekijama na jednom placu koji su zvali i koji je još uvek vinograd. I tako, ljubazni novi vlasnici na svake godine donesu po tako vrećicu oraha upravo iz tog i takvog sećanja i takve posvećenosti. I zamislite danas kada razmišljam, kada smo onako nešto intenzivnije zabrinuti za ekologiju i samo nas upućuju na to. I zamislite kako je ta divna, sjajna poruka u kojoj on iz života, iz sećanja na svoje detinjstvo, na svog dedu i njegov karakter, kako se on to obradovao nasledniku, da je zasadio orah. Zamislite kakva je to lepa poruka. Zamislite kada bi se svaki put pri rođenju novog bića, novog čoveka, zasadilo jedno drvo. A nekada je to bio običaj, dosta čest. Danas se izgubio, zaista. Između ostalog, to je opisao tu scenu i u svom filmu Kao rani mraz, gde u jednom momentu mladi su mobilizovani i odvedeni put Galicije i borbe
tada u Prvom svjetskom ratu i jedan od ujaka za svog dečaka odlazi na groblje i sadi mladice. I prilazi mu komšija i pita ga, pa šta to radiš, zašto to sadiš? Kaže, zato ako nešto treba da ide u zemlju, neka ide onda ovo drvo. Da ne idu oni dok su na ratištu. E, Mile, ti si tu. Šta radiš? Vezem goblen. Konji na pojilu. Presađivam kajsije, šta bi radio? Ovdje u kraj grobnja. Subatom. A kad bi ti presađivo kajsije u kraj groblja? To što kažeš. E, ja pričam koja šta. Znaš kakav je stari običaj? Kad momci krenu u rat, da se zasadi mladica u groblju. Da ona zauzme mesto u zemlji umjesto njih. Pa sam eto zasadio jednu za mog Nikolu, jednu za Vasu, jednu za Andriju Terečkovog. A onu tamo sam onako, ako nekom ustreba. Da. Dugo smo se već provukli bez ratova. Samo bojim se da nam sad ne zapadne. Dva, tri zaredom. Nešto si loše sanjao. Nisam ništa sanjao. A to je još gore. No. Bilo kako bilo. Ja sam sebi ovdje kaparisao mjesto u Ladu. A i moja kućica se lepo vidi. Da, Galicija je bila inspiracija isto za jednu čudesnu pesmu. Jest, jest. I on je zaista to intuitivno. On je bio umetnik intuicije, mm-hmm. ne zanata. On nije preterano tako listao knjige i bavio se tragom nekih dokumenata gdje bi našao neke interesantne možda zaplete ili ljubavne ili političke i tako dalje s koji bih crpio neki koncept i s koga napravio pesmu. Ne. On kada je napisao tu scenu za Galiciju, kada njegov junak Vasala Dački u noći kada je smirivanje oko borbi, sa druge strane Visle bi čuo harmoniku, Ađinokaja koja je svirala, i onda bi Vasa uzeo gitaru i nadovezao se na tu melodiju. Tek kasnije, nakon napisane i snimljene scene, mu je onda pričao prijatelj koji je istoričar, da su se između ostalog i tako zaista u rovovima noću bi sa strane Austro-Ugarske vojske, ali pravoslavci mobilizovani odavde bi noću pevali Roždesto tvoje, da bi Rusi znali da među njima ima pravoslavaca. Divno. On je to na ovakav način predstavio, potpuno intuitivno. Ideja mira. Tako je uvijek i govorio u, nažalost, onim vremenima koje nisu vredne ni pomena. Nemojte me, kaže, samo zvati, ja kakav sam, ja ću se pomiriti. To je dobri vojnik Švejk. Evo ga. Nije ga bilo tri dana, uplašio sam se. Daj gitaru. Bio lepši maj sigurno. Ordonans! Odva! Ko to tako lepo svira harmoniku, Rezanče? Nije valjda neprijatelj? Ne, gospod potporučniče.
kakav neprijatelj. Neki Rus. Tužan i žalostan kao ja. Kad ste pomenuli roždestvo tvoje, tu ste me posebno dirnuli, jer u jednoj pesmi, koja je zapravo bila samo na koncertnoj verziji Ne volim januar, on izgovara taj stih gde su svi pevali roždestvo tvoje. I to je meni posebno značajna pesma, jer je zapravo mene na neki način upoznala sa mojom Jelenom, gde smo u jednom plesu, ja sam zapravo izgovorio te stihove i evo, od tada, to je bila 93. do danas mi smo zajedno. Pa ako želite, možemo ovdje ili na nekom drugom mestu da vidimo to i kako je Đole stvarao i da li je možda on vama recitovao neke pesme. Kada smo se Đorđe i ja upoznali, bio je snimljen te godine i album Neki novi klinci. I gde su bile neke pesme sa ženskim imenima. Nisam ja to pominjala, niti je za mene to značilo da je to nešto stvarno iz života, ili ako i jeste, zašto bismo o tome pričali. Ali je on imao potrebu jednom prilikom da mi kaže, znaš, mislim da mi od tebe neće samo ostati pesma sa ženskim imenom. Stihove koje bi priređivao, koje bi pisao, naravno da je donosio da ih pročitam. A ako bi bio potpuno siguran da će mi slomiti srce, onda bi donao tek kada su snimljeni u studiju i donao bi da poslušam i kako muzički, jel, su oni priređeni. Ali stihove, sećam se, neke stihove je koristio kada bi se mirili. Bilo je, naravno, situacija kada se baš i ne bi razumeli i kada bi ja pokušala da mu objasnim, a on bi samo čutao i oko posmatrao i onda bi ja rekla, šta sad razmišljaš? Ti znači nećeš ni da se svađaš. Da, ti sad samo razmišljaš kako ćeš to posle napisati u pesmi. Znam kakav si, za tebe je sve samo inspiracija. I ja bih tada začutala, to bi potrajalo najduže, možda dva dana. I sećam se jedne situacije, dolazi njegov pijanista kod nas, nešto su oni tamo u sobi dnevnoj gde je bio klavir, pijanino, nešto sviraju. Čum ja da su to neke, da je to neka nova melodija, ali ništa. Spremam ja ručak deci i on dolazi u jednom momentu i kaže meni, Oli, molim te, dođi samo nešto čuješ. Naravno, ja na to ne odgovaram, nipošto niti se okrećem, leđima sam okrenuta. I on i uvek tek na kraju izgovori šifru, pasvord po kome zna da apsolutno otključava sve moje odluke, reseti, otključava moje srce. Aj, molim te, kaže, molim te, dođi samo nešto da poslušaš, da mi pomogneš, pa posle nastavi da se ljutiš. To znači da pomogneš, da pomogneš. I šifra bila. I ja bih sve odložila, okrenula sam se i pošla za njim, ali ne bi do kraja kapitulirala, znači ne bi prešla prag dnevne sobe, nego bi se naslonila ovako na dobratak. On se ovako nasloni još ležernije na pijanino. Pijanista počinje uvodne note, uvodnu melodiju i on počinje rečima svoju tih dana pisanu pesmu. Nema me više u tvojim molitvama. Više me putem ne prate. Nije me pogledao uopšte kako sam ja reagovala. On je znao da mi je slomio srce. Potpuno je bio siguran i samo je nastavio dalje sa njim da razgovara i da to još bolje na slogove priredi u odnosu na muziku koju je komponovao. Ni osvrnuo se nije. Ja sam se okrenula i nastavila dalje da radim. I nekako sam zahvalna Bogu i na toj ulozi koju sam možda imala kao neki mali zamorčić u nekoj laboratoriji na kojoj bi on prvo vršio neke eksperimente koji su zapravo i najlepši i najhumaniji način na koji je znao da i najveću odluku i
A vi ste bili njegov amos? Pa, ponekad. Ponekad. Sećam se jednog momenta kada sam onako značajnije iskoračila na njegovo stvaralaštvo. Bila sam trudna sa Aleksom. To su bile godine kada je nekako više pisao o onome šta nas je snašlo uopšte kao regiju. To su bile angažovane pesme i koje su često tako formulisani etički stavovi koji dan danas i jesu za mnoge konvencije koje se pišu na nivou Ujedinjenih nacija, ali su bile u jednom momentu iznad bezbednosti naše dece. Ni to nije problem, jer on takve odluke nije donosio sam. On bi se konsultovao sa mnom. Ali sam primetila da se tu pojavljuje neka pridodata strast nekog revolucionara i tako. I jedno popodne ušla sam u sobu gde je radio, a mislim da je ga je negde najviše koštala, ali je i najviše voleo tu moju nepredvidivost. Ja bih ušla i tako sela, čutala bi dok on ne primeti da sam tu, a primetio bi odmah, nego bi prvo pustio da vidi kako sa kojom intonacijom počinjem razgovor i kuda on vodi. I okrenuo se u jednom momentu i rekao: "Oli, šta te muči?" "Pa znaš, htela sam samo da ti kažem da se meni čini da si ti sada na jednoj raskrsnici i da jedan put vodi u pravcu onih angažovanih pesama, važnih i tako, ali one su već debelo iznad bezbednosti ove porodice. Ne bojim se ja, ali mislim da te to sad nekako više privlači, a da ovaj drugi put vodi put onih divnih tema, ljubavnih, ljudskih, toplih tema koje put tvog talenta postaju tako fantastično univerzalne i mislim da će one biti vanvremenski, da će one ostati, da ove neće." On i dalje čuti. I samo sam to još htela da ti kažem, ako se odlučiš za ovaj put, revolucionara neće te pratiti. Ali ako kreneš ovim putem, bit će uz tebe. I on se samo okrenuo ovako i rekao: "Ja, kaže, teško meni, opet si čitala Freuda." Ali posle nekog vremena, 95. u zimu, za mene nastao je, neću reći najlepši, ali sledeći, još raskošniji opus Đoletovih, kako kompozicija, melodija, tako i pesama, a to je album "Na posledku". "Na posledku, ti si dobro znala ko sam ja. Otkud sa te suze, moja mila? Rekla si da se za točak bršljen ne hvata. Zalud iskužbana svijela." Olivera, pronašao sam jedan stari intervju, ja mislim iz 80 i neke, gde ste vi rekli kako zapravo, pre nego što ste upoznali Đorđa, dobili ste na neki način preporuku od vlastite majke, koja je rekla: "Pa vidi kako je ovaj dečko simpatičan, on bi baš dobro tebi stojao." Međutim, danas sam saznao još jednu neverovatnu stvar, da ste taj talenat nekako pokupili od sobstvene majke i opet... Ili primjer, da. Da, ili neki prst sudbine se desio kada je na ulici jedan slučajni susret s jednom devojčicom zapravo izabrao vašem sinu životnu saputnicu. Pa, sasvim sigurno govori, bez neke izrazite podele, eto i taj gest koji ste vi primetili, da se dogodila repeticija tog majčinskog instinkta zapravo. Da. Znači, verovatno da bi neko rekao: "Pa jedno je kada za sina savjetuješ i biraš, a drugačije je možda za ćerku." U našoj familiji Savić očigledno da nije. Jer moja majka je bila zabrinuta, naravno, kao i svaka dobro plemenita majka. Otišla sam u Novi Sad sa nepunih 19 godina, dalje na studije, a još uvek sam bila i član reprezentacije. Neposredno pre toga ispunila i olimpijsku normu za odlazak na olimpijadu u Moskvu. I jednom prilikom za vikend, kada sam se vratila kući,
Ona je rekla, kaže, kako ti sad tamo, sine, provodiš vreme? Ideš na trening? I rekao, naravno. A kaže mi, si upoznao nekog momčića ili si tako sama? Ti kažem, ja, mama, molim te, kakvi momčići? Pa ja sam na treningu, pa onda sa mojom cimerkom Vesnom. Ne znam, kakav momčić, na šta misliš? Pa, znaš, mislim da tako, možda nije baš dobro da primete tako da je jedna devojka sama u nekom gradu gde nema rodbine i porodicu i tako. Ne treba da budeš sama. Ne mislim ja baš ono stvarno, onako neki momčić, nego čisto eto tako nekada se prošetaš sa njim. Ništa ja dalje na to nisam odgovarala, a ona se onda okrenula, do tada je listala TV novosti i rekla, ma znaš zašto te ovo pitam? Evo, na primjer, ovako nekog dečkića na naslovnoj strani, bio je Đorđe, i kaže, ovaj dečko, on je iz Novog Sada. Pa on tako lepo, kaže, govori o svojoj baki, o svojoj porodici, tako mi se čini da je to neki fin dečkić sa kojim bi mogla da se družiš. A ja sam opet na to odreagovala onako samouvereno, kao i svaka gimnazijalka koja je krenula, otisnula se dalje u svet, puna nekakvih stavova i standarda sa kojim dolazi i koji je spakovala u svoj kofer. Ma daj, reko, molim te, mama. Ma jao, Bože, šta, o čemu? Vidi, mama, ja ako i budem imala dečka, to će biti neko u koga će svi tako gledati i koji će biti tako... Atleta. On mi se čini nekako možda malko tako da mi je dotle. Ma kaže, ajde, šta ti pričaš? Tog vikenda, vraćajući se za Novi Sad, na autobuskoj stanici, izlazim iz autobusa Lasta. Kofer mi se naravno oteglio sa pretnjom da se otkači drška, jer je natovarila, bila je zima, natovarila je one velike tegle sa zimnicom. I nekako sam požurila prema jedinom taksiju koji je bio, u to vrijeme bilo malo taksi vozila, požurila i samo na par koraka da uđem u taksi, ispred mene ovako iz mraka se pojavio i brzo šmugno ušavši u taksi Đola. Ja sam se tako dodatno naljutila na sve ono kako je moja majka žrtva medija. kako on priča lepo i tako dalje. Naravno da sam čekala dugo autobus, u to vreme u 10 uveče nije bilo svaki čas autobusa od železničke stanice do studentskog doma, do limana. I naravno čim sam stigla, prvo mi je bilo da portira zamolim da mi dozvoli da nazove moju mamu. I nazvala sam je i rekla, vidi, ono što si mi ti predložila, nemoj da ti pada na pamet više, ništa slično, evo šta mi se desilo. I ja sam je to ispričala, onako kao tobož revoltirana, ni ne znajući zapravo da će me život baš na tu stranu odvesti. Kad je došlo do susreta prvog? Do susreta je došlo indirektno, također opisan u pesmi. To je 1. maj. I proslava 1. maja snimala se na televiziji Novi Sad, ali je bilo uključenje u JRT mrežu. Reditelj je bio Jovan Ristić i ja sam od strane sportske redakcije bila pozvana da donesem svoje medaljice i svoje pehare i da me predstave kao sportistu, reprezentativca koji je stigao, koja je stigla u Novi Sad i koja će se priključiti ovde, tada Partizanu, tako se zvao klub, gimnastički u Novom Sadu. I ja sam tako pokupila te svoje pintlice sportske i otišla na televiziju. I bio je to tako fin, skladan, kratki intervju. I nakon njega, izlazeći iz studija do portirnice, da eventualno uzmem svoju ličnu kartu, i u jednom momentu je nastala neka pometnja. Rica ide onako, kakav je već bio gabarito, sa svim onim bedževima na džins, trege, šorcu, onako viče, gde je, zna li taj ludak, kaže, da ovo ide uživo, da ne možemo da kasnimo, on je najavljen. Ali to je tako nastalo u idurima i neka galama. I ja sam pitala ovog portira, izvini, o čemu se radi? Ma ja, o čemu se radi? Eno, Rica je, kaže, poslao i policiju da dovedu Balaševića. Kako, zašto sad Balaševića? Šta je? Uglavnom sam se ja malo povukla i nisam baš tako žurila odmah da napustim zgradu televizije.
ali nisam dugo ni čekala, posle par minuta Stojadin, rotacija i stiže, i stižu ispred zgrade, policajac izlazi, ide okolo, vrata sa zadnjih sedišta se otvaraju, ali i on otvara. I izlazi tako jedan čupav i dečko, tako je bio čupav, džemperić i ovako ispod miške nosi gitaru bez kofera sa onom nalepnicom zastave Jugoslavije. Da, i ulazi, ali ta magija, nevjerovatna magija, i tome sam nebrojno puta svedočila, kako je on zakoračio u zgradu, oni su svi bili ozareni. I tog momenta svi iz svojih kancelarija su izašli i iz studija, iz šminkernice i tako dalje, i došli su do tog pulta portirnice gde je bio tako jedan mali, ne bi znala da to kažem, da li je to monitor i šta u ono vreme. Svi su se tu ovako naklatili, naslonili i gledali sada njegov nastup. Rica je jedini i dalje galamio i rekao, sad ulazi tamo i nema da mi izlaziš, 12 minuta su tvoji, šta ćeš raditi, ne znam. Naravno, snašao se, kao i svaki put. Pa da, samo mu dajte vreme i on će znati kako sa njim. I? On je ušao i tako je bila jedna improvizovana u studiju, kao neka mala scena, bukvalno 20 cm. On se tu spustio i tu seo, što je za ono vreme bilo to tako, ne samo avangardno, nego gotovo anarhično. Da, da. Sednete na ivicu praktikabla, odnosno tog podesta, ovako gitaru, i započeo je tada svoju fantastičnu, večitu, koliko god da traje, neizmerno duhovitu verziju Ljubio sam snašu na salašu. I to je tako bilo veličanstveno. Ja sam samo posmatrala te ljude kako su oni reagovali, jer oni ga ipak znaju. Oni su iz Novog Sada, pa onda oni možda još bolje razumeju te neke anegdote koje bi on smestio između stihova, između refrena i tako. Ja sam samo gledala s kakvim oduševljenjem za samo par minuta su oni. To je zaista bio umjesto, to je bila prava proslava 1. maja, jedan vatromet emocija. Je li tu došlo onda i do direktnog susreta? Nije. On je, kada je završio, izlazio i znam samo da su nam se onako pogledi sreli. I to je bilo sve, da bi kasnije, posle par godina, on to i opisao. Tačno i šta sam imala obučeno i kako sam izgledala i sve. Mada nikada pre toga nije rekao da me tamo spazio, tako da kažem. Kao što smo rekli u najavi, Olivera, ovaj naš razgovor biće emitovan 7. maja. Eto. Na rođendan vašeg Alekse. Neka je živi zdrav. Hvala vam puno. Ali molim vas, podelite sa nama i to neverovatno jedno... Opet pesma. Moja draga veštica. Je li to? Je li to? Vaše te sposobnosti koje umeo da opeva i Đole. Pa nekako... Nisu to sposobnosti, ali jesu neka saznanja, neki sinhronicitet, neka metafizička konekcija. Ali evo, ispričat ću ovu. U 94. godine, kada baš i ginekolozi, odnosno akušeri, tu iz naše Betanije, iz porodilišta, nisu baš puno savjetovali da je pametno rađati u nekom većem broju dece, jer nije bilo vakcina i tako svašta nešto, ako bi došlo neke komplikacije. Ali ja sam 94. godine u septembru zapravo shvatila da sam u drugom stanju. I prilikom pregleda na sva ona potrebna pitanja koje vam postavlja ginekolog, ja sam se i sedila tog trenutka i rekla da mislim da je to negde bilo oko 18. 19. avgusta na Preobraženije. A doktor Nikola Šljapić, ako sa jednim baritonom boje glasa, je samo izgovorio, mislim da te je Đoko i preobrazio. Naravno da nije bilo dileme, oboje smo to želeli. Možda su samo devojčice, naročito Jovana, koja je i kasnije, kada je došao Aleksa, rekla, molim te, samo mi reci, šta ti trebalo još ovo dvoje?
tako sa prvim detetom. Međutim, u oktobru 1994. godine sanjala sam tako intenzivan san. Sanjala sam kako sam se porodila i kako na krilu držim fantastično slatkog rumenog dečačića, kao od marcipana sa nekom plavom kosicom i ovako kosim, gotovo lakovanim okicama i ovako rumen, i da pristižu prijatelji i gosti i da u tom snu ja pitam Đorđa, molim te mi reci, evo dolaze gosti, kada se on rodio, kako se on zove, kada je to bilo, šta da im kažem, mi u redu da majka pa da ne zna. A on mi je rekao tada, kaže, pa znaš, porodila se, bila je prva nedelja maja, bio je 7. maj, sunčana nedelja i zove se Aleksa. Kada sam se probudila po tako utiskom intenzivnog sna, potražila sam negde da li imam kalendar za 95. godinu, da znam, prvo da proverim da li je to možda moguće, da li je to, ne znam, da li je to neko predskazanje, da vidim da li je prva nedelja u maju 7. maj. I naravno, pronašao sam neki njegov ovako digitalni kao dnevnik i tu tražeći sam pronašla naravno i kalendar za sledeću godinu. Fascinacija prva, 7. maj, nedelja. Naravno da sam mu odmah ispričala, ne samo njemu, da ne bude posle da sam ja nešto tako preterujem i izmislila, pa kao ispričam mu sve to i on je samo rekao, dobro. Međutim, kako je vreme odmicalo, a naročito tog 6. maja na Đurđevdan, spremali smo se da pođemo kod prijatelja na slavu, on je rekao, znaš, čini mi se ništa od onog tvog sna. Ja kažem, pa dobro. Ne, samo ti kažem, gledao sam sad vremensku prognozu dok si se ti spremala, gledao sam dnevnik i vremensku prognozu, u ono vreme su još i znali malo da pogode, jel? I kaže, najavili su da će biti jako oblačno i da će padati kiša sve vreme, tako da ništa od toga. Pa ja kažem, dobro. Kada smo se vratili sa slave, znam da mi je kofečić bio spremljen za eventualni odlazak, ali nisam se nešto uzbuđivala i uznemiravala da je to taj dan, nego zaista blagosloveno stanje. Onako bila sam blažena. I ujutru kad sam se probudila i napravila prvi korak, naravno, pukao mi je vodenjak. Prvo sam se spremila, zatvorila moj kofečić i probudila Đorđa i rekla mu da ipak mi moramo do porodilišta, da će se ja poroditi. On nije verovao i rekao, ma daj, kaže, preteruješ, sad namerno to radiš. Jel namerno mi to sad radiš da ustajem, da se probudim? Ja kažem, nije, pukao mi je vodenjak. Stvarno, pukao je vodenjak. Dobro, evo samo da se obučem i da kažem devojčicama. Probudio je devojčica i rekao, znate, moram mamu da vodim u porodilište. Verovatno ćete danas dobiti brata ili sestru. A onda je pogledao i kroz prozor i bilo je fantastično. Sunčana nedelja, 7. maj. I kako smo krenuli, u jednom momentu se vratio, ušavši u predsoblje, pa brzo, ovako, vidim kroz prozor iz dvorišta, odlazi prema, vidim na prozoru od špajza do špajza. Šta radi, šta stavlja, vraća se. Ovako na sebe je stavio venac belog luka. I kaže, pa molim te, ne bojim se, ne moraš da me zasmejavaš. Šta sad radiš? Zašto si to uradio? Šta sam uradio? Krst na tebe. Ti si veštica. Moja draga veštica. A znate šta daje poseban ton ovoj priči? Što i ove godine je 7. maj nedelja. Ozbiljno? Da. Eto, nisam znao. Da, divno. Divno. Olivera, kažite nam, molim vas, kako je zapravo iz nesvesnog, iz neke vaše čudesne intuicije, jedan slučajni susret na ulici zapravo odabrao suprugu vašem Aleksi? Ja sam se verovatno u tom trenutku samo tako našalila i poželjela da još malo više porazgovaram sa jednom devojčicom, čija je mama jedno popodne prišla meni u gradu i zamolila me da se fotografišem sa njenom čerkom. Naravno, nisam ja takva javna ličnost ili uopšte javna ličnost da mi prilaze ljudi sa željima da se fotografišu, i nekako i mene to iznenadilo.
I ja sam rekla, ali ja se ne fotografišem, ali kaže, molim vas, ona bi jako želela, ali one tako često, ona i njene drugarice pričaju o vama. Mi smo to negde u komšiluku, kaže, blizu vaše ulice. I ja sam rekla, pa dobro, i prišla jednoj prelepoj devojčici koja je tako bila uzbuđena i sad nekako da bi verovatno joj negde možda ublažila ovaj to uzbuđenje i sada jel, upoznaje nekog koga je možda želela ili, jel? I dok je njena mama vadila aparat iz, telefon iz tašne, ja sam počela da razgovaram sa njom. Pitala sam je prvo kako se zove i koliko godina ima. Ona je rekla, Nikolina, pa koliko godina imaš, dušo? Pa 17. O, rekao, divno, pa ti bi, Bože, kako si ti lepa, pa ti bi mogla da budeš moja snaja. I onda se onako malo nasmela, postidala. Ja kažem, pa znaš, rekao, ja imam dve ćerke, ali otprilike tu negde možda malko stariji je moj sin Aleksa. A ona je tako spustila pogled i rekla, pa znam, znam ja vašeg sina, moj brat stariji i Aleksa imaju zajedničkog poznanika. Naravno, posle nekog vremena, Aleksa nas upoznaje sa njegovom devojkom. Ja naravno ne prepoznajem da je to ta devojčica. I već kad je ta veza onako fino odmakla i postala ozbiljna, jel, kako se to kaže, ona se ohrabrila i rekla mi, kaže, Olivera, jel se sećate vi ove fotografije? Ja sam ona devojčica, ona devojka koja je poželjela da se fotografiše sa vama. I znate, kada je posle jednog godinu dana i više moj brat rekao, znaš ko želi da se upozna sa tobom, Aleksa Balašević, ja sam prvo pomislila, ja naopako, nije valjda neki show, neka skrivena kamera, nemoguće da mi se ovo dešava. Tako da sam pomalo i ponosna što sam, neću reći, ja izabrala Aleksi. Ali da možda negde govorim u pravcu onog pravila, s druge strane u ime neke predrasude, da kao izabrati sinu, jel? Devojku ili da majka bira ćerci momka, nije isto, u stvari jeste isto kada je reč o brižnosti majke. Posebno ste ponosni zapravo na njihov odnos i dirljivo mi je bilo kad ste opisivali vaša devojačka maštanja, kako će vama izgledati brak. Bukvalno kao u nekoj bajici, da ćete vi pripremati kiflice, da ćete da šijete zavese. Da. Je li tako? E sad, na neki način, apsolutno kao da ste preneli to na Aleksu i oni jednostavno tako sada egzistiraju. Jest. Naročito u ovim godinama i sa moje troje dece koji već i imaju skoro čitavu deceniju svoj izbor. Naprimjer, Jovana, tu je i Jelena i tako. I onda se razmišljala o tome kako se, kada se zaljubljujemo i šta je zapravo ljubav koja se tako teško definiše, a tako se lako primeti, naročito kada je nema. I kada se zaljubljujemo, ne razmišljamo sad da li će taj neko biti dobar otac. Nego se zaljubljujemo zato što je duhovit, zato što je lucidan, zato što mi prija, zato što primećam da želim sve više vremena da provodim sa njim, ali nikada ne razmišljamo da li će biti dobar otac na početku. I onda, ako se i to dogodi, a ja mogu da kažem da sam imala tu sreću, da je Đole izuzetan otac, neću reći u prošlom vremenu, jer i dalje njegovi saveti, pogotovo njegovo stvaralaštvo koje je puno i takvih saveta i stavova i ljubavi roditeljske, smatram da je dobar otac, sada i deka. A opet, žao mi je, ponavljam kada je reč o moje deci, kada se to baš i ne dogodi. Ali iz ličnog iskustva znam da odrastajući samo uz majku, bez oca, da je ipak moguće to upražnjeno mesto pronaći u možda nekom pedagogu, treneru ili u nekom nastavniku, neko ko je tu i ko bezuslovno pokazuje tu brižnost prema deci. Olivera, u vašem odnosu sa Đoletom prozor je veoma snažan simbol. Zapravo, jedan prozor vas je spojio, a jedan vas je, nažalost, i rastavio. Pa ne bih
Ne bih rekla da nas je rastavio. Možda samo podsjetio na početak i da se život zapravo ne završava. Da je to jedan cirkulum, vitiozus, jedna parabola koja je samo prespojila od onog inicijalnog prozora, studentskog prozora, sobe 212 u Studentskom domu Veljko Vlahović, pod kojim je dolazio i imali smo naš zvižduk. To je bio naš zvižduk i ja bih znala da je on stigao, pa bi strčala brže bolje dole, nadajući se da će sad ti naredni trenuci biti puni nekog smeha, nekih originalno duhovitih zapažanja i šetnje. Nažalost, kada je bio primljen u bolnicu, infektivno odeljenje, nama nije bio dozvoljen pristup nikome. I onda sam, obilazeći tu oko zgrade, naišla na jednu poznanicu i pitala sam je da li ona zna prostorno otprilike gde je njegova soba, gde on leži, gde se nalazi prozor, da li je na spratu ili... Ona je rekla, da, u prizemlju, sad ću ti pokazati, sad ću te odvesti tamo. I ona me je odvela iza zgrade i naravno da sam ga... Da smo se videli. I sam ovako pružio ruku, pozdravio me na identičan način, kao da ništa. Tu nema ničega fatalnog, da nema rastanka, da nema ništa što treba da me plaši. Tu sam. I tako je ta naša priča sa prozorima zapravo. I smatram da je zauvek ostao jedan prozor preko koga komuniciramo i danas. Ja sam ga mahala i pokazivala da bude jak, da bude čvrst i pozivala ga. Kao što je on mene zvao da izađem iz studenjaka. Ljubav ne pobeđuje. Tako da je to... To su samo drevna. Neću reći neka... Za njega bi sigurno bila neka nova lepa pesma koju bi rasplakao sve oko sebe. Prvo mene, onda generacije i generacije. Ali u svakom slučaju ništa nije izmaklo ni promaklo njegove ingenioznosti. Olivera, najlepše vam hvala na svoj iskrenosti i svemu ovome što ste podelili iz vašeg trezora najintimnijih memorija i osjećanja. I ako mi dozvolite, ja bih završio po meni možda i najznačajnijim Đoletovim stihom, jer mislim da se apsolutno uklapa u sve ovo što ste nam sada rekli, da ljubav ne pobeđuje, ali je nepobediva. Po meni taj stih nosi veliku mudrost i objašnjava koliko ljubav ne pobeđuje u tom smislu da ne nosi ništa agresivno, ništa nasilnički, ali da zapravo, ako se osvoji, ona je nepobediva. Olivera, u toj pesmi on pominje najlepše momente iz svetske literature, od Romea i Julije, Ane Karenjine. Ja mislim da na ovim prostorima vaša ljubav je dostojna tako velike literature. Hvala vam za sve što ste učinili za eto, našu kulturu, zajedno sa Đoletom, naravno, i svako je dobro. Tinjaju mali zlatni grumene, daj mi Bože stih da uteši jedan nosić rumene, pa da ljubav nosi dolamu od vilinskog prediva i možda ne pobeđuje, ali je zato ljubav.